Gospodine Živkoviću, da li počinje rasplet od subote ili ne, to ćemo videti, ali ono što je u svakom slučaju jasno, to je da će ovo biti veoma bitan meč. Veoma bitan za oba protivnika, normalno, i može, a i ne mora da znači da će biti rasplet. Početak raspleta. Početak raspleta, da, lepo ste rekli. Možda ostane i bez ikakvih naznaka za ko će biti šampion. Normalno, mi hoćemo da ovu utakmicu rešimo u našu korist i da bar onako na prvi pogled otkaćemo jednog od pretendenata za prvo mesto, da ih bar za jedno vreme skinemo, da malo manje razmišljaju o tome. Svakako da neće biti lako, jer nije slučajno da su oni u vrhu i u borbi za prvo mesto, ali opet igramo kao domaćini i uglavnom se u Pirotu pitamo mi. Nekako ovde na stadionu Kranjišave sve deluje mirno i radno. Atmosfera je smirena za razliku od neke atmosfere koju osjećam van Pirota. Čitam danas najave i tako dalje. Onda o tome ko će suditi, sudija sa prve, druge ili treće liste i tako dalje. Imam utisak da se negde na nekom drugom mestu više stvara neka atmosfera naboja nego ovde kod vas. Ne znam, ja se trudim da ekipu što više izolujemo od tih dešavanja van samog terena ovde. Trudim se i ja da ostanem van tih zbivanja. Što se mene i mojih obaveza tiče ovde u klubu, to je da maksimalno pripremim ove mlade momke za ono što ih očekuje na utakmici. A ostalim stvarima stvarno nemam ni vremena ni energije da se bavim. U prolećnom delu prvenstva smo u ogromnom delu, skoro svim utakmicama, bili zadovoljni suđenjem, tako da stvarno ne bi se opterećivo sad ovom utakmicom. Ako i bude neke stvari, o tom potom, ne znam, nećemo zloslutiti. U svakom slučaju, iz Varvarina imaju pravo ljudi na to, stižu poruke da dolaze ovde da dobiju meč, svako ima pravo da želi. Da li ste na pravi način skenirali njihovu ekipu? Znamo se svi mi u ovoj ligi. Znamo se, mi smo već jedan meč odigrali protiv njih. Dobro, oni su se promenili malo, pojačali više. Pa imaju onako solidan broj novih igrača i rezultati pokazuju da su oni konsolidovali tu, pogotovo u zadnju liniju su konsolidovali onako u prilično dobroj meri. I nije slučajno što su oni u vrhu gore, samo dva boda zaostaju za nama i ekipom Tabana. Svakako da imamo na skeneru protivnika i da u odnosu na njih i pripremamo neke stvari, ne, apsolutno ne ceo meč, ali neke sitnice pripremamo i neke stvari. Mi imamo naš prepoznatljiv stil igre i od toga u ogromnom procentu nećemo odstupati. Sve ovo što sam rekao na neki način je dao neke psihološke igre ili nekog psihološkog pritiska, mogućeg ili ne. Dolazi njihova grupa navijača, stvorit će se tu još jedna, da tako kažem, deo te neke derbi atmosfere. Jesu igrači spremni psihološki na taj pritisak? Pa to je i akcenat bio ove nedelje, da pre svega psihološki pripremljeni igrače, da se ne opterećuju značajom utakmice. Jedini način da pružimo maksimum i ono što stvarno znamo je da ako smo sa te strane neopterećeni i uđemo pod pravom dozom, tražim reći kako pod pravom dozom opterećenja psihološkog, ne valja ni premalo ni previše opterećenja, tako da to nam je onako akcenat ove nedelje na to. Igra se u subotu zbog izbora, možda je to prilika da dođe i veći broj ljubitelja fudbala. U ostalom, prilika jeste, igra se derbi meč. Što se tiče vaše ekipe, da li je sve u redu kada je onaj kadrovski deo pitanja? Sve. Ulazimo sa svim raspoloživim snagama i ja se nadam spremno za pobjedu.